Poštovana publika, ljubitelji folklora, narodne pesme i igre, dobrodošli na poslednje veče Međunarodnog folklornog festivala. Prvi blok večerašnjeg programa otvara ansambl Neje Pivates, koji će nam se predstaviti igrama sa grčkih ostrava, koje se nalaze u Jonskom i Egejskom moru, dok će nositi tradicionalne kostime sa Krša. Zatim će na scenu izaći ansambl Nova Kutna iz Poljske, koji će izvesti igre iz pesme iz Gurala, koji se sa svojim neobičnim melodijama izdvajaju u odnosu na ostale poljske krajeve. Ovo su živahni i veseli plesovi koji su nastali na planinama. Nakon njih predstavit će nam se ansambl Ančira iz Turske tradicionalnim plesovima iz grada Trabzon, grada na obali Crnog mora, na istorijskom putu Svile, koji poseduje bogatu kulturnu baštinu, prepunu priča, pesama i igra. Plesovi pod nazivom Horon su entuzijastični i dinamični plesovi koji simbolizuju kretanje riba i zvuk morskih talasa. Ovi plesovi izvodi se uz kemanče, malu trožičnu violinu i pratnju sazvu. Uživajte u prvom delu programa. Thank you.
Thank you.
Nadam se da ste uživali u dosadašnjem programu, a sada će nam se predstaviti ansambl iz Meksika, igrama iz Kalista. Njihov jedinstveni kostimi odnosu prazničkog duha, radosti i suštine meksičkog folklora. Marijači, kao nematerijalno kulturno nasleđe čovečanstva, prate ove igre pune radosti i tradicije. Zatim ćemo gledati plesni par iz Urugvaja i igre pod nazivom Čimarita i Gato. Ples Čimarita pojavio se u Urugvaju između 1820. i 1830. godine i predstavlja nezavisnu igru sa kombinacijom par koraka. Gato nastao je 1830. godine i opstao do današnjeg dana, na šta je uticao pikarski ritam koji se prostirao čitavim područjem Južne Amerike. Ovo je veseo ples sa živahnim ritmom. Smatra se jednim od najpopularnijih plesova u 19. veku. Igrački par opisuje ljubavnu igru u kojoj se muškarac odvara ženi. Ovaj blok zatvorit će domaćin, folklorni ansambl Doma kulture Pirot sa igrama iz Pčinje. Uživajte! Thank you.
cuando es volver al pago, pa' copiarle las miradas a la lluvia que se vuelca por los techos de mi tierra, pa' tener olor a uno, pa' pisar la tierra blanda, pa' hacerle fiesta a los perros sin poder vivir en calma. Va a charlar con los vecinos amargueando de mañana, va a sentir llorar el viento cuando se cuelan las ramas y en las noches de tormenta en la plegaria de las ranas. Esto es volver al pago y encontrar lo que faltaba, cariño, amor y consejo, calor de hogar y esperanza en los viejitos divinos bien cargaditos de canas. Qué lindo es volver al pago cuando se ha dejado el alma. Miren si será cerquita, que allí lo que sobra es agua. No sé si me habrá entendido, yo le hablo.
Thank you.
poštovano publiko, kao što znate i svake godine ste i navikli, za sam kraj pozvaćemo sve ansamble koje su ove godine učestvovali da nam se pridruže na sceni. Na početku pozivamo da se folklorni ansambl Doma kulture Pirot vrati na scenu. Molim vas, pozdravite ih velikim aplauzom. Zatim pozivamo ansambl Neje Pivates iz Grčke. Izvolite na scenu. Će nam se na sceni pridružiti i ansambl iz Poljske, Nova Huta. Ansambl Anđira iz Turske. Za njima nam dolaze i folkloraši iz Meksika, balet Folkloriko, Son de Jalisco. Izvolite! I na kraju, par iz Urugvaja, ansambl Aborigen. Pozivam sada direktora Doma kulture, gospodina Miška Ćirića, da nam se pridruže na sceni i podeli zahvalnice učesnicima festivala. Zamolila bih jednog predstavnika iz Grčke da nam se pridruži. Neko ko će primiti zahvalnicu. Zatim predstavnici ansambla iz Poljske, Nova Huta. Predstavnici ansambla Anđira iz Turske. Turki. Predstavnici ansambla iz Meksika. Mexico. I predstavnici ansambla iz Urugvaja.
kraju ću zamoliti direktora Miška Ćirića da nam se obrati. Dobro večer svima i od mene. Svaki godin se na kraju festivala razmišljam da li da vam pričam o tome koliko je zaista teško da se organizuje jedan ovakav događaj. Međutim, kad vidimo ove vaše aplauze, kad čujemo ove vaše aplauze i ove osmehe ove mlade publike koju, nadam se, negujemo i koja će još dugo gledati naš folklorni festival, zaista zaboravimo na sve to i spremni smo naravno da i naredne godine uradimo sledeći festival. Takođe i ove grupe koje dolaze kod nas zaista imaju puno problema oko dolaska, znači od novca, u kulturi uvek fali novca, tako da oni zaista isto imaju puno problema. Tu su došli, morali da dođu preko Beograda, mi smo išli autobusom po njih. Meksikanci su trebali da dođu iz Rima do Sofije, na kraju je nešto bilo problema sa kartama, pa su došli preko Minhena do Beograda. Tako da kažem, svako od njih ima puno problema, ali evo, došli su kod nas i ispoštovali su nas za 19. Međunarodni folklorni festival. Kolega iz Poljske, šef ansambla iz Poljske, je ranije bio u bivšoj Jugoslaviji, da kažem, zna da otpeva pesmu od Vardara pa do Triglava, ajde Jano, ajde Dušo i tako dalje. Gosti iz Grčke su nas pozvali da naredne godine budemo gosti na njihovom festivalu. Sa ljudima iz Karnobata već imamo saradnje od prošle godine, bit ćemo i ove godine njihovi gosti. Tako da zaista sve ovo vredi organizovati. Naravno, sve ovo ne bismo mogli da radimo da nema ovih ljudi iz Doma kulture koji su tu oko nas, našeg ansambla, naših muzičara, naših igrača. Zahvaljujem se i njima što su i ove godine naravno pomogli da se sve to organizuje. Zahvaljujem se gradskoj upravi, gradonačelniku, skupštini grada koji su takođe i ove godine iznašli mogućnost da nam obezbede sredstva za organizaciju ovog festivala. Policijskoj upravi koja nam omogućava da defile prođe bez ikakvih problema, sportskom centru, komunalcu, Dunavu i Tigar Tajersu, odnosno Mišlinu, koji su ove godine izdvojili određene sredstva da nam pomognu u organizaciji festivala. To je to što se tiče 19. festivala, proglašavam ga zatvorenim, a 20. festival mora biti bolji nego svi ovi do sadašnji. Tako da vas pozivam da radimo godine ljudi kao da sa nama. Takođe, za grada, u ponedeljak već imamo koncert jazz muzike na maloj sceni, izvolite dođite, dva dana posle toga klasika, dva dana posle toga Mirjana Bobić-Mojsilović, 23. pub quiz, izvolite, još uvijek nije završeno pilotsko leto, budite sa nama i dalje. Hvala lepo.